Gosti na temu obrazovanja su Veljko Belojica, predstavnik studenata Šta posle faks? Ekonomskog fakulteta i Marko Vlahović iz studentskog parlamenta. Isto šta posle faks. Tako je. Šta posle faksa, eto. To je odgovor, odnosno to je pitanje koje svi postavljamo posle fakulteta, ali to je i najteže pitanje, pošto mi baš hoćemo to i na našem podcastu, da damo odgovor studentima koji baš nemaju odgovor. Da. A da li je to pitanje koje se postavlja posle fakulteta ili je to pitanje koje treba se postaviti pre fakulteta? Tokom fakulteta. Uvek morate držati to pitanje u glavi, zato što vi tokom studija morate da razvijete svoje veštine, da učite, tako da bitno je i tokom studija da znate šta da radite nakon fakulteta, da se pripremite za taj svet posle faksa. Ali evo, kada već pričamo o tome, pa vraća li se fakultet na neka velika vrata ili ne, da li su studenti sve više zainteresovani ili nisu? Pa jesu, s obzirom kako je bilo u prošlosti, danas imate puno fakulteta, puno smerova, gde možete da birate, gde možete da odlučite. Tako da ja mislim da da, po mom mišljenju se vraća na velika. Uvijek je moglo da se bira, uvijek je bilo i fakulteta, bilo je odseka, međutim nije bilo posla posle fakulteta i mnogi su u srednjoj školi se odlučivali da neće na fakultet, nego će bolje da završe neki zanat i da budu usmereni u neki posao koga može da se zaradi odmah. Fakultet je nešto što je pre bilo neizvesto. Kako je danas? Pa danas svi bez fakulteta, fakultet sam po sebi nije diploma samo, već način razmišljanja koji steknete tokom studiranja, vama se tokom faksa razvija taj misioni aparat, imate razvitak analitičkog mišljenja, tako da mislim da je fakultet sam po sebi kao da steknete diplomu da biste kasnije napredovali na poslu. Nije tako slučaj, zato što mi živimo u vremenu gde vi sa fakultetskom diplomom, znači ne samo kod nas u Srbiji, već i u svetu, nemate zagarantovan posao. Tako da vi, pored te diplome, morate da imate određene veštine da biste bili konkurentni na tržištu rada. I vi ste napravili jedan, odnosno organizovali jedan sajam kako ljudi ne bi bili u nedoumici šta posle fakulteta, odnosno šta posle faksa, pa evo da čujemo gde ljudi mogu da dođu da pogledaju kompanije u kojima bi mogli da rade. Pa, prvo da se ispravim, nije sajam, već konferencija. Dobro. Konferencija se organizuje 12. oktobra u Kosovskoj broj 9 u Zemunu. Ovom prilikom bih baš i hteo da se zahvalim opštini Zemunu, s obzirom što nam je izašlo u susret i što nam je pomoglo ostvarivanju ove konferencije. Pa, dakle, mi organizujemo jedan vid predavanja, imat ćemo određene predavače, imat ćemo određene firme koje su takođe sponzori naše konferencije, gde će moći da čuju razne stvari od toga šta posle fakulteta, o njihovim firmama, koje su konkursi otvoreni, koje su pozicije otvorene. Tako da pozivam sve studente, s obzirom da smo, nažalost, zatvorili prijave juče u 9 sati, ali sledeće godine ćemo sigurno organizovati još jednu konferenciju, tako da pozivam sve studente da prate naš podcast, naš rad, tako da ćemo objaviti u nekom trenutku kako. Pa koliko se studenta prijavilo? Jesu li zainteresovani? Nisu? Koliko možete da im pomognete? Zaista je bitno da imate tu jednu određenu sigurnost da kad završite fakultet, znate gde ćete. Ja sam iskreno da kažem mnogo iznenađen. Mi smo imali preko 350 prijava za konferenciju i stvarno je velika zainteresovanost od strane studenta, jer mladi žele da nauče nešto novo. To ono malo pre što sam spomenuo, posle fakulteta, da vi, to s tokom studija, da razvijete neke veštine koje će vam kasnije značiti u karijeri. Tako da mladi, baš je lepo odziv ove konferencije. To baš nam je meni i kolegi drago što je takav slučaj. Koliko je sada slučaj da studente tokom studiranja, malo pre ste ispomenuli neke firme, neke korporacije, da prate studente i da na taj način, ajde da upotrebim reč, vrbuju ljude za svoje potrebe. Pre je bilo bitno da je šestica. Nije bitno koja je ocena, samo da se završi fakultet. Koliko danas se prati student kroz studiranje po pitanju ocena? Pa prati se, mislim, sve zavisnosti od firme, šta traže, koja je potražnja, ali generalno mislim da se sad mladi ljudi mnogo imaju veće šanse da se zaposle nego pre. S obzirom da se situacija menja, generalno mi je nedostatak radne snage i mislim da je svaki čovjek, pogotovo svaki mlad čovjek za svaku firmu bitno ili korporaciju. Jer u svakoj oblasti nedostatak radne snage. Uvijek su postali fakulteti koji, kada završite fakultet, morate da tražite posao,
a postojali su uvijek fakulteti koji kada završite taj fakultet skoro sigurno imate posao. Pa sve zavisno, mislim, zavisnosti koji fakultet je u pitanju, ali ja mislim generalno da je tako situacija na tržištu rada da uvijek fali, da uvijek ima nedostatka za radne snage, tako da mislim da su studenti uvijek prioritet i koji šta god da završe, generalno mladi ljudi. Tako da baš i u ovom podcastu baš i imamo priliku da ugostimo i ljude koji su i završili fakultet i koji su uspeli u tom poslovnom životu, tako reći. Tako da ja mislim da uvijek mladi ljudi imaju prioritet u svemu. Generalno. A kada je u pitanju vaš sjajni podcast, mnogi prate u Srbiji vaš podcast, šta je najinteresantnije studentima? Šta ih najviše privlači u smislu kada vedete ko gosta, ko je njima najatraktivniji? Jesu li te neki ljudi koji imaju prof. dr. Ispred svog imena i prezimena ili vlasnik neke kompanije koja zarađuje milione na godišnjem nivou? Znate kako, na našem podcastu to je skup priči. Znači i dr. i mr. ispred imena i ljudi koji imaju uspješne firme, sve možete vidjeti na našem podcastu. I zaista studenti vole da čuju te raznolike priče. Sve ih zanima, sve ih interesuje. I eto, prosto nastićemo sa radom. A šta ih najviše interesuje? Najviše ih interesuje novac ili ti ljudi koji su uspješni ili koji su kao nekim čudom postali uspješni i spominju se kraljevi svega i svačega koji eto, nisu morali da završe škola da bi bili uspješni biznismeni ili ih zanima eto, da budu uspješni i bogati, isto da kažemo da učeni ljudi nisu siromašni. Zanima više to da imaju tu titulu jednu koja sa sobom nosi veliko poštovanje svakako. Znate kako, opet kažem, to je mešovito, zavisi od studenta do studenta. Neko želi da ima tu titulu ispred svog imena, a neko samo želi da zaradi novac. Tako da to je raznoliko, ne mogu reći ili, već je... A šta je gledanije? Sve je zavisnosti šta koga zanima. Da, ne možete da napravite neku paralelu. Mi ovdje možemo. Ono što nas konkretno zanima jeste da se izbriše ona rečenica negde da sam znao ne bi studirao. Da. To je rečenica koja se jedno vrijeme nažalost pojavila u Srbiji, svi pamtimo to vrijeme. Nadam se da to sada ta rečenica nestaje. Kakav je vaš utisak? Pa vidite, generalno je to, ja mislim da to najviše pojedinci forsiraju tu priču da se ruši taj mit o obrazovanju. Mislim da je to neka stvar koja ne može baš da se tako oduzme. I vi danas, ako sve izgubite svoje znanje, uvek možete da unučite, uvek možete da isplatite to što ste učili, koliko ste vremena i truda uložili u to. Tako da, ja se ne slažem sa tom tezom koji neki određeni zagovaraju. A većite mislite upisati privatni ili državni fakultet, pa imali više perspektive sa državnim, imali manje sa privatnim ili obrnuto? Eto, ja sam student državnog fakulteta, prosto mislim, ne da je teži državni fakultet, ali prosto zbiljnije kao ustanova, sad eto, da li je to, ali prosto i studenti koji studiraju državni fakultet, malo je drugačija atmosfera i priča. Pa šta je to drugačije? Evo, ovdje da čujem. Pa, kako da kažem, teži je jednostavno, na neki način. Sad nije zato što sam ja student državnog fakulteta, nego eto, krećemo se u tim vodama i eto, prosto i svi studenti... Prosto ono što se mora, mora se, a neće biti da ne mora ako se plati godina na vreme, je li tako? Pa, tako je. kao na nekim fakultetima. Pa jeste, na državnom fakultetu, ako mora da se osluša semestar, mora. Ako na tom predavanju mora da se bude onda mora. Ne može se izaći na ispit pre položenog kolokvijuma ili nekog dela ispita, na nekim privatnima čujemo da može... Jovane, hoćeš naljutiti neke? Hrabro si ti ovo! Činjenice. Dobro, ali evo da čujemo sad samo još da li imate neke starije studente, u smislu da li se možda neko predomislio u nekim poznim godinama i rekao ne, sačekaj, ja ću sada, ipak odlučio sam da završim neki fakultet, ili su ipak svi mladi ljudi na fakultetima? Pa nije, mislim, vidite, svako je individualno i svako donosi odluke u zavisnosti šta hoće, tako da postoji svega i svačega. Mislim, i ljudi u nekim godinama isto odlučuju da se završe svoj fakultet ako nisu imali prilike, ako u nekim ranijim godinama, tako da ima generalno i ljudi koji i hoće da završavaju sad fakultet, ima i mlađih, ali mnogo više mlađih nego onih. Šta je konkretno sa vašim fakultetom? Evo, ekonomija je nekad bila, pored prava, fakultet koji prosto bio red za čekanje da bi se upisalo pravo i ekonomija. Kakva je danas situacija?
Pa slična, stvarno na ekonomskom fakultetu ima mnogo smerova, profesori su ovaj, divni, vi kad završite ekonomski fakultet, ono što ste malo pre spomenuli, tokom studija, da li će profesor da vas primeti, tako da ako ste dobar student, eto i mi kroz određene programe na fakultetu i s pomoć profesora možemo brzo da dođemo do posla, tako da eto ista je situacija, još bolje nego što je bila ranije. A kada pričamo o tome šta posle faksa, a postoji se mogućnost ono za MR iznad, posle faksa ne čovjek da se odmah zaposli, nego da nastavi svoje studiranje. Pa, mislim, znam da postoji mogućnost, da li je zainteresovanost pa, velika? Ima zainteresovanost. Sad velika, ne bih znao tačan odgovor. Eto, lično ja eto, želim da idem i na master studije posle osnovnih, tako da eto, vidjet ćemo, ali ima zainteresovanosti, barem na ekonomskom fakultetu. Da, ali izgleda da ona istraživanja koja i mi smo radili ovdje u jutarnjem, sećaš se, Anđela, da smo spominjali broj praznih mesta na fakultetima prilikom ovog upisa, da su se svi iznenadili u prvom upisnom roku da je bio strašno veliki broj slobodnih mesta. I u drugom čak, i da su se malo uplašili svi zašto je takva situacija, kao da su prosto mladi odustali od fakulteta, ali evo iz ovog razgovora vidimo da to nije slučaj. Još jednom da spomenemo, molim te, konferenciju. Konferencija, evo sad ću kolegi dati. Kolegi. Konferencija, eto, bit će 12. oktobra u Kancelariji za mlade u opštini Zemun. Eto, još jednom se zahvalim opštini Zemun na prostoru i na prilici. Također se zahvalimo i predavačima koji će biti prisutni i kompanijima koji su podržali naš projekat, tako da pozivamo sve mlade, eto sad smo zatvorili prijeve, ali sljedeće godine ćemo organizovati u još većem broju konferenciju, tako da pratite naše društvene mreže i eto, vidite se. A kako ste došli na ideju? Je li to neki trend u inostranstvu ili ovo neki vaš izvor? Pa što se tiče podcasta... Ne podcasta, nego konferenciju baš. Konferencije? Da. Pa htjeli smo uživo da, to što mi snimamo u epizodi, htjeli smo studentima uživo da pokažemo. Tako da i htjeli smo da spojimo studente i firme da lakše studenti mogu da dođu do zaposlenja. A to možete uraditi eto, direktnim tim kontaktom koji smo mi ostvarili. Ima li dovoljno takvih konferencija? Koliko bi po vašoj, jer ovo to je fantastična ideja da spojite neku kompaniju sa budućim diplomcima, koliko ima takvih konferencija? Pa eto, mi se trudimo baš ovako, manji je broj tih konferencije stvarno, zato smo i započeli ovaj podcast da prosto pokažemo ljudima da je to moguće i da povežemo studente i te buduće poslodavce. Zašto nema više? Delo je kao da bi zaista i jedna i druga strana bila više nego zainteresovana za to. Možda će sad, evo, zato što smo mi započeli ovaj podcast i projekat, to biti neki trend se razviti posle. Mi se nadamo da će biti još više konferencije, ne samo s naše strane, nego i od kolega. Tako. Ali vi zaista jeste postali brend i čestitam vam na tome, momci. Zaista hvala pravite odličan posao i pravu stvar. Hvala vam puno. I hvala vam što ste bili naši gosti.